Udruženje invalida rada ne radi subotom, ali ima svoju prodavnicu na zelenoj pijaci u kojoj smo dobili informacije o podeli lekova. Pa, počela je od drugog četvrtog, da. I koje lekove vi imate? Diklofenak retard i onda ima mazdjel i za šećer ovaj. Sad, koje? Dobro. To je ovaj Novodiab. Aha. A recite mi, odakle lekovi? Ko vam je dao te? Crveni krst. Aranđelović je rekao da je Udruženje invalida i ranije od Crvenog krsta dobijalo besplatne lekove. To što lekovima ističe rok ovog meseca ne predstavlja problem. Kaže lekar da nije opšte prošao rok. I za sloba. Mi smo konsultovali s lekara i taj lekar koji je doneo iz Beograda, to kad je dato, kaže da to opšte nije kad je rok istekao. I da ima, možda se upotrebljava. Ja ga upotrebljam ja, kao za mene. Još koliko može, šta vam je rekao? Oni je rekli da 3 meseca može da se upotrebljava. Distribucija lekova se obavlja u radnji i po mesnim odborima Udruženja invalida. Oni dele to sve. Mislim, tako. I kako dele, isključivo na člansku knjižicu? Na člansku knjižicu sa ličnom kartom, koji ima ličnu kartu, koji je naš član i mi to njima dajemo. Da li ste vi čuli da neko te lekove nosi u kesama po kućama i deli ljudima? Nisam. To nisam to. Ne da lažem da nisam. Ja ne znam, ja sam i predsednik moje organizacije i ja to ne nosim. Koji dođe ovde kod mene, ja to dajem i nikome nisam davali. U Crvenom krstu smo dobili potvrdu da su lekovi donacija ove organizacije, kao i informacije da su takvu donaciju dobile i druge opštinske organizacije Crvenog krsta i da to nije prva takva akcija. Što se tiče roka trajanja lekova, Crveni krst je pre uključivanja u ovu akciju konsultovao stručni i nadležni i dobio odgovor da lekovi mogu da se koriste bez ikakvih štetnih posljedica, rečeno je ekipi vesti u ovoj organizaciji. Ako je tačno da neko po kućama deli ove lekove, onda on to čini mimo utvrđene procedure i zloupotrebljava mogućnost da dođe do lekova koji su donirani Udruženju invalida rada. To može da bude zbog političkog ili nekog drugog interesa, kao što iz političkog ili nekog drugog interesa takva priča može da bude izmišljena i puštena u javnost. Ovo je vreme predizborne kampanje u kome je sve moguće. Ono što izaziva nelagodnost jeste činjenica da su upotrebi lekovi kojima rok samo što nije ili jeste prošao.